Dobro veče, dobrodošli u 4 i po muškarca sa Ivanom Ivanovićem. Zabavlja vas bend Ane Štajduhar bez Ane Štajduhar. A sada 4 i po muškarca. Dobro večer, dobrodošli još jednu epizodu 4 i po muškarca s Ivanom Ivanovićem. Sjajnu energiju nam naš bend ovako na početku. Demon je ostao prst na ladnom saksofonu. Demon će da svira cijelu epizodu, zalepili mu se prsti za saksofon i to. Strašno je hladno ovdje. Bolje nego u usta. Mi pričamo za časni krst. Na tom nivou je hladno. Jel možda ste dao neka hinta da ne moram se pričati? Znaš? Pa vidi, ja čekam tu licitaciju, znaš, kao ko daje više, ko daje više. Znaš, ali, mislim, ne znam, publiku grejemo, to najvažnije. To, da, da, oni imaju... Nam je najvažniji narod. Na, tako je, tako je. I vidi se po narodu koji je u jaknama i kaputima. Tako je. I držimo ih zaleđene, očuvane. Da. A onda ćemo, da im uzimo 10% od penzije. Hladno je zato što je struja užasno skupa. Da. I zato što I ćemo ne da... možemo da priuštimo da grejemo ovo, tako je. Jer svake nedelje stiže novi račun tako još veći od prve. A nećemo na ugalj zato što čuvamo vazduh. Tako nećemo na ugalj zato što mi ovdje ložimo isključivo na gume. A gumo nema. A gumo više nema. Onda morat će da mi kupite tupe jer mi glava bridi. Šta ti kupim? Tupe. I***am te u dupe. Pa humor je ludilo, ej! Pa humor je ludilo! Ali s druge strane, to bi ti zagrejalo. Ali to bi ti zagrejalo, znaš. E, ali čekaj, mi smo u terminu opet ono od prošle nedelje. Kesićevi ovi gledovci što nas gledaju gutaju brmo za pame, alkohol i ubiju se. Da, to sam propustio prošli put da se izvinim svim gledovcima 24 minuta. Ovo zaista nije bila ni naša odluka, ni naša želja da uletimo u ovaj fini urbani termin. Tako se nekako namestilo, a mi ako promenimo naš ovaj stil, onda posle kad se vratimo u naš seljački termin, to reći biti to. Ali morate da se naviknete. Mi smo znači kao Norveška. Bolji smo, ali je hladno. Šta vam tako kažete? Je. Znači... Šta da radimo? To je to. Ali mi imamo... Da, mi imamo dva predstavnika urbanih ovdje, i Loku i Dragana, tako da je to sve, ne vjerujem da nas trojica seljaka možemo toliko da pokvarimo. Ali Loka uz ovu boju sad i hladan, to nije dobro nikada. Nije. Tako da eto, bar Lokina familija zna da će moći mirne duše da drži otvoren sanduk, on jako lepo izgleda. Sada ko se pomidi, usporava mi starenje ova hladnoća. Sada da je okej. Okay. Treći bend mu se zove Open Casket. Da, da. To se zove krioterapija. Da, da. Death metal band. Krioterapija ništa nije krio. Ne, dobro je Open Casket, odlično. Kako nije? Open Casket koncept. To će pravim, da, to će pravim drugi bend. Metalski. Drugi bend ili da otvorimo restoran Open Casket ako hoćeš. Može. I hranu služimo u Open Casket. To će se otimačina biti. I sve finger food. Da, da, pa da. I demonja svira u čošku. I pravimo cipel Open Casket, znači kutica. Kad god doneseš hranu, kaš, ajde, valja se. Ajde, valja se. I svi nose kući podelu. E, i sve je slavno i slatko kao sitni kolači. Tako, razumeš? Jako dobro, da. Bravo, divno je sve. Najvažnije je da mislite ono što govorite. Zapamtite to. Dojadio sam Bogu i narodu. Aleksandar Vučić uvek misli ono što govori. Evo, Bane ima ovaj... Bane ima mini predstavu. Bane, molim te da demonstriraš kako prosječan Kešićev gledalac u ovom trenutku izgleda. Molim te, ti se ne otkači vrat, vodi računa. Drganče, krenut ćemo od tebe. Ovoga puta komunalne teme. Komunalne teme, da bude urbana priča, da ne bude nešto kao sad tu. Mada, kao kažem, tema jeste opšta. Ajde ti ono tvoje. Ma da. Idemo. Ja sam htio da kažem kako je, mislim, mi nekako smatramo da su to teme možda manje bitne, ali to su životne stvari. Evo, meni je na ovaj problem ukazala naša koleginica Nataša Mišković. Yes. Koja je... Veliki pozdrav za nju. Veliki pozdrav za Natašu. Ona je na pošti u svom kraju vidjela ovako obaveštenje. Ja sam to analizirao psihološki. Znači, imamo velika slova, boldovana,
podvučena. Znači, tri nivoa prioriteta su ovde data. Ali samo znak uzvika, znaš. Takođe, upotreba tog para jezika, tehnička, kvar tehničke prirode na vratima sa pokretnim mehanizmom, za razliku od kvara na vratu sa nepokretnim mehanizmom. Ne, ali vrata sa nepokretnim mehanizmom ne mogu da se pokore. Tako je, ona su mnogo otpornija na kvara. Tu kvara nema. Tako je. Pošta trenutno neće raditi, čekam otklinjenje kvara. I sad ti možeš... Čekaj, ne mogu da pročitam. Najveći problem je šta je sa ljudima unutra. Gde, u pošti? Čekaj otklinjenje kvara. Da mi neko rimuje. Nema, Jogor, pitam te šta je tema. Tema je šta je bilo sa ljudima. Počeš se sve pobudima. Znači, hoćemo da oteramo sve gledalce. Ne samo Kesićeva. Ne samo Kesićeva. Sada imamo dva Kesićeva gledalca. Da mi se nikad vidi šta ima sve na ovoj televiziji, majko. I dok smo čekali otklanjanje... Ne, sa opuštenom, nema problema. Nema više. Nema, ulazimo veto na... Nije bilo ovaj... Evo, ovo je sutradan, je već nivo podignut, pečatom i potpuno. A, spuštena je tenzija, spuštena je tenzija. Ja vidim, ali drugo, ovaj papir koji je bio prvi nije bio ni sa pečatom, ni sa potpisom. Čekaj, očekaj, dva dana im ne rade vrata. Da, ne rade vrata. A ako pošta želi da ima vrata koje rade, molim vas, obratite se Miloprumu, to je... Tako je, ja bih se rekao, Ban i ja smo uvežbali čak i jednu koreografiju za ovo. Čekaj, oni mogu da izađu, samo nemoš se ulazi. Ja mislim da oni imaju neka tajna vrata na koja izlaze. Koja im rade. Ne samo tajna, nego i ispravna. Slušaj, ako je... Ja mislim da ovo neko vaćarenje naroda. Ako upozorenje zalepljeno s polja mogu da izađe, ako zalepljeno iznutra ne mogu da izađe. Ali veš kako, zalepljeno je tamo gde se vrate razdvajaju. Vidi, oni sigurno mogu da izađu. Ima jedan ključ, okreneš i vrata se otvore. Prema tome. A ko da zalepi iznutra? Nemo da mi kažete da u pošti nema jedna osoba koja može da odvoji dan da okreće ključ. Da bi građani... A brže, koliko posla oni imaju, šta šta? Šta oni imaju posla? Ajde, brže. Vidao sam kad si izašao dokumenta... Ja imam teoriju... Nemo ti da braniš poštu, znamo svi zašto. Ja imam teoriju o drugim vratima. To sad je. Ja imam teoriju o drugim vratima, što bi rekao Bane, kad se jedna vrata zatvore... Da, kada se jedna vrata zatvore, druga se otvore. A velika je verovatnoća da su i jedna i druga ugradili... Miloprug. A Milovan sad sedi... Ne. Vidite kome je obratio. Ne, Milovan zove. Ne, samo čekaj da objasnim. Firma Miloprom, to je od mog kuma. A eto, sad je sve lakše. Mog kuma koji se zove Milovan Milovanović, zamisli to. Ivan Ivanović i Milovan Milovanović. Koji sada gleda ovo i uopšte nije srećan, jer mu je jasno da pozajmica neće biti vraćena. Ne. Je upravo dobro uloženu reklamu. Ne. Zato što mu je jasno da je pozajmica upravo vraćena. Pa dobro, da. Da taj barter nije bio dogovoren. Čekaj, mi i sad ne znam, oni su sturili, ne naravno. Mi ne znamo šta je tako. Vrata su pokvarena. I to, tvoju teoriju osporava činjenica da ko onda zalepi, ostalo je zalepljeno kao da su... Čekaj, druže, a što ne otvore vrata... I ostave otvoreno. Ne mogu zato što je ladno, onda kuva. Ako otvore vrata, paš će obavešteni. Kako ladno ako nama ovde nije ladno? Može samo ako unutra sedi Bane Garavić sa okak i peva. Plamen ljubavi. Eto rešenje. To tako i nije njihova pesma. Eto rešenje. Ili jeste? Ma ne, nije njihova, ali peva to što. Možda peva na playback, ne može svira gitara. Ako ladno ima prste da pokide, evo pita čovjek. Ali, hoću ti kažem, kako je to prepreka, ima da se radi, mora da se radi. Neće jedna pišljiva Nema opravdanja, majke. Ja govorim u ime svih onih penzionera koji ne veruju ni bankomatima, ni drugim, nego hoće u poštu da dođe u evrem. Evo, penzioneri sede u kaputima, ništa im ne fali. Jeste išli u poštu prošle nedelje? Ne radi, a? Jeste skidali jaknu kad ste ušli u poštu? Niste. Zato što ne rade vrata, ne duva. A, normalno. Šta ima se otuđujemo, što bi rekao Radovan, brate? Ja bi ukinuo vrata na poštu. Znači, penzionerima je rečeno gde je tajni prolaz. Tako je, vidiš. Svako slučaju popravite vrata, to je poenta priče. Idemo malo na debilarijum, za razliku od ovoga što je sada bilo što nikako nije debilno, ovo što dolazi. Penzioneri imaju tunele od doma zdravlja do pošte. Da. Ne moraju izlaze napolje uopšte. I žicaru. A u tunelu ide plamen. Sad smo pričali o tome, nemamo dece, pa brine i vladika i... Ako predsednik države stoji pored vladike Pahomija i kaže nemamo dece, pa brine i vladika, ja apsolutno nemam šta da objašnjam zašto je to u rubrici debilarijum.
Međutim, ova izjava bila malo duža, pa da vidite šta je cela izjava, da ne bude da mi nešto prekrajamo. Molim lepo. Sad smo pričali o tome. Nemamo dece, pa brine i vladika i svi. Sa 1,46 smo digli stopu fertiliteta na 1,63. I kod nas je veoma loše, a kod drugih u regionu je užasno. I sad imamo i izjavu sa zvaničnog kanala predsednika Vučića, da vidite šta je on okačio na svoj zvanični kanal. Želit ćemo da ponudimo ljudima da obiđu što je moguće više mesta, ali da stvorimo neke sadržaje i da gledamo da pomognemo. 1,46 smo digli stopu fertiliteta na 1,63 i kod nas je veoma loše, a kod drugih u regionu je užasno. Kako je nestao deo? Znam, nije bio baš odušeljen to reče. Šta sam ovo rekao? Daj, seti to, prijatelju, bar da naš kanal. Ko je ovaj pored? Pahomija? Pahomija. Ali eto, bar da Pahomija to, žali se čovjek, nema dovoljno deca. Još mu palo mu glava kao. Ne, ja volim sad onu tenziju, sad svi misli, neću kažem ništa. Vidim da je situacija takva da ne moram ništa da kažem. Sve sam vam rekao. Pahomija je tu i žao mu je što nema više dece. Predsednik isto. Jel treba nešto da vam dodam tu? To je to. Tako, ali je lepo da je dosekao, da je prekrajao sobstvenu izjavu, da ne bude posle kad ga mi smontiramo se nešto žali. Da. A mi ga ne montiramo, mi ga sve integralno. Mi ga... Mi... Da. Kako, mi ga ne montiramo, mi ga deremo. Bane, isprtio si jednu tešku ljubavnu priču, jedan težak raskid koji je uzdrmao javnost u Srbiji. Da. Godina je tek počela, mi već imamo najtužniju ljubavnu priču. Jeste. Znate ono, kada hoćete da raskinete devojkom ili devojka sa vama, pa nije baš ni one pametni ili vi niste baš mnogo pametni, ja znam, pa ne samo, ja znam samo kad devojka hoće da raskine sa vama. Hoće da raskine s tom i kaže, slušaj, Brivane, ne mogu više ovako, dosta mi je, završili smo, okrene se i ode. Ili ako baš nije, onda vam to razvlači taj raskid kao šapić. Onda kaže nije do tebe, do mene. Kaže do tebe, ali razvlači... Ja sam uglavnom nalazio na ove prve koji kratko završe raskid. Da. E, pa dobro da se nisi zabavio sa šapićom zato što on ovako raskida. Pa uvek ima šans. Da li ste možda razgovarali, da li je bilo nekih dogovora umeđu vremenu o gradskoj većini? Znate šta, ja sam nekih 7 dana pre... Izbora, čini mi se. Čini mi se bilo tako. Prekinuo komunikaciju sa vašim medijima. Nemam nameru da je nastavljam. Nema nameru da je nastavi komunikaciju? Mislim da sam u poslednjih godinu i po dana pokazao da se hrviće za tradiciju. Načeva dana okljuk. Kako biti mislim da to što da bi nemežela na pečeg. Ja ću ovakšu da je tradiciju. Ovo je Bane ubrzao, Šapiću nije pozdjelo sa znači. Vi još par medija će nastaviti da radi ono što radi, da piše, da priča. Rekao da ću doći kod vas u emisiju. Da nije važno kao javni funkcioner ipak da razgovarate sa nama, odnosno sa delom javnosti koji nas gleda, ipak je važan trenutak i važna je tema. Evo, sad sam probao sve to da vam objasnim. Evo, ja sam vam još lepše objasnio sve i tu završeno svaku dalje komunikaciju sam. Hvala. Pa da te, moj je zaključak i on zaljubljen u N1. Pa nije, ne. To je 6 minuta trajalo. Da, ako i ja više ne bih nastavio komunikaciju. Ukratko bih vam rekao. E, završili smo s pričom. Znaš, gotovo je sve. Zato što svaki put... Ali da li će to da potrebe? Ne, to je neuzvraćena ljubav, sigurno, vidi. Ali vidi, čim se on toliko odvaja od života, mislim, kako kažem, simbolično, i sunce će sjati. Ne, njemu je to značilo, pa. Jesi vidio kako se... Znači da je bila ljubav. Sunce izlazi, zalazi dok on pri... Znači, lako je da nije postojala neka emocija, onda bi to mnogo brže... Mnogo lakše bi bilo, da. Znači, bila je ljubav, ne. I znaš ko je isto? I ovaj Kaminski, košarkaš Partizana, je raskinuo sa sport klubom. To je neki opšti trend raskida sa... Raskida, da. Jeste, ali ima i spajanje nekih lepih. Ja nisam vidio ništa. Nisi vidio? Ne. Samo raskide. Ne, imamo lepu simbiozu, lepo druženje. Simbioza, algi i gljiva. Dva javna servisa Srbije. Dobro, ali nema, sa nama niko neće. Tu, sa nama neće. Ajde. To da.
Ljubav ima, ali ne među nama. Evo, pogledajte. Ajde, Aleksandar. Dragan Đilas je postao novinark je Dragane Kosjerine napao i novinarku i urednicu Milicu Nedić. Što je veća politička nemoć, čini se da je veća histerija. Pa kako to komentarišete? Kao što vidite, Pink i RTS iz iste ruke. Pa da. Pa iz iste ruke jedu, mogu iz iste ruke držati mikrofon. To je lepo kad se dva javna servisa Srbije spoje u jednu. Kako njoj stanu oba u ruku, čovječ? Bez problema ikakvih. Ako šako ogromno. Isti medijski rukopis. Da. Ruku drža. Šapić je samo trebao da im otpeva sve je prošlo među nama, prošlosti se ja ne stavim. E, ali ne može, to traje 3.20, on je teo priča 6 minuta. Ne, trajaš kao, ne moram da budem s tobom, dovoljno je da te vidim. I to je to. Ali ovo Draganovo što je pevao 7 puta do sad, Garavi se ovo kakve. Plame, plame ljubavi. Kako je to? Od istog autora. Da. Oj, pa ne. Svi što ako peva Skeleđija, penzioneri ne ulazite sa. Ali meni je to prebrzo. Ovdje ja vidim neku baš onako ono balada, ono Love Hurts ili ne znam ono. Mora domaće. Ili plamen plave ljubavi. Da. Može i ovaj, da, može i kao Krivo je more. Može. Ali to nije domać, jest? Ko? Da, jest, sve je domać. Ali dobro, za tebe je domać, ali nisam siguran kako narod gleda na to. To je, pa dobro, tu, to dobro. Je bosanski bend, je li tako? Dobro, kao čiji je bend Bijelo dugme. Divlje jagode, da. Pa evo, sad je Brega tu, tako da nema to, sve to našto. Ne, Brega je tu, mi smo uzeli prava, ali bend je bosanski, Brčko. A prava su srpska. Jedino Brčko je pod Ujedinjenim nacijama, ovo ostalo. Jedino Brčko je internacionalni, znači tako Brena je međunarodna. Tako da, je, jedino Brena. A Bijelo dugme je district bend. Da, ona je district. Da. Draganče, sljedeća tema je za tebe Srbija i korupcija kao jedna never ending story, što bi se rekao. Nezgodne svake godine to objavi međunarodni Transparency International, jedna velika i važna međunarodna organizacija, objavi rezultate. Praktično sve zemlje na ovoj planeti, 140 zemalja se rangira po stepenu korupcije. To je jedna onako ozbiljno istraživanje, matematičko, više faktora se uzima u obzir. Srbija se odlično drži. Srbija je stabilna, rekao bih, i mi nismo makli od prošle godine, ali u odnosu na naše okruženje, dakle na Evropu ili Balkan, drastično smo pali i posljednjih 12 godina taj pad je onako vrtoglav. I evo, otprilike nego tačno gledano, Srbija se nalazi, možete da imate 100 poena, to je maksimum, mi imamo 36. Pa dobro, i znači nalazimo se na 104. mestu. Od 100. Ali nije, vidiš da je Bosna gora od nas. Evo, ali kad pogledaš sa 30... Gambija, Zambija, Alžir, Brazil, Srbija, Gambija, Ukrajina, Gambija, tu bih pozdravio i gradonačelnika. Oni imaju jedan bod više od nas. Ali gradonačelnik je iz Namibije. On je iz Nambije. Nambije, da. Nambije. Gambija, Zambija, Nambije nema. Ali mi smo... Mi imamo isti... Ali ako Gambija, Zambija, da li boli? Mislim, meni je fascinantno da mi imamo isti stepen korupcije kao Ukrajina koja je u drugoj godini rata. Da. I jako smo blizu Nepala, čuvene zemlje, Sierra Leonea. Sierra Leonea mi je hit najveći. Da, da, da. I prosto ono što je najviše zabrinjava jeste što te međunarodne organizacije prati na koji način se kod nas vrši borba protiv korupcije i nisu primetili pomak ikakav. Kako tačno borba protiv? Pa recimo, nemati, u Hrvatskoj ne postoji ministar ili direktor nekog javnog preduzeća koji nije bio onom Remetincu priveden. Da, da. Kod nas to ja mislim da nismo... Ali ja mislim da je to zato što Hrvati vole da budu zatvoreni. E, su bili privedeni pre funkcije ili posle funkcije? Tokom funkcije. Tokom. To je još imaš čitavu kolekciju snimaka da, kako hrvatski... Kako izlaze sa kesom... Da, izlaze s kesom iz zatvore. Remetince. Kod nas, mi to nismo... Osim Sanadera koji nikad nije izašao. Onda mi nemamo Remetince. Tu se boduje utisak građana i privrednika, koliko postupaka je pokrenuto, ne samo optužnica, nego završenih postupaka za korupciju. I razne druge, moram da kažem, postoji korupcija u ovim drugim razvijenim državama koji su bolji. Da, najveći bodovi su 90, a 100 je maksimum. Tako da... Nas je više sportska korupcija, kad nekog je uvate, odmah ga puste. Poljube ga i puste. Uvatiš ga, pustiš ga, a... Moraš da ga poljubiš. Ali na prvom mjestu su, recimo, Danska, zemlje sa najnižim nivom su Danska i Finska. Ja mislim da je Danska prvo s 90. Da, to su Zašto kod njih mnogo ladno, oni ne mogu na toj ladnoći da razmišljaju, kamo li da smisle? Ne, sad najgore od svega što nego ne vade ruke iz džepova uopšte. Pa, najgore sa ovom korupcijom jeste ko s natalitetom iz prethodnog priloga. Potrebne su godine da se... Mislim da je fertilitet bio tema u prethodnom prilogu. Na koji je nivo? Jedan zared... Fertiliteta. Fertiliteta 47, da smo malo skočili, da. Znači, potrebne su godine da se pomerimo, baš smo ga zakovali ovde i ne vidim uopšte način da se... Ja podržavam, koji ja želim da se zna da ja podržavam korupciju.
Tako je, pa da. Ja ne mogu to treba više reći na televiziji. Ja hoću, hoću da kažem, zato što u ovoj našoj firmi su svi protiv korupcije, mislim da je vreme da neko podrži korupciju. Ja podržavam korupciju, podržavam predsednika, mislim da treba bude što više prevara i laži u našem društvu. Mislim da smo mi toliko savladali to da je greota da sada radimo... Veštinu izgubimo, jel? Da, da uđemo sada u pošteno društvo, niko ne bi znao se snađe. Šta biste vi radili u pošteno društvu? Da. Razumete? Znači da... To nas najviše kolje ta sistemska korupcija, to nas. Trojkom protiv droge, to je to. Taj fazo neki, razumiješ? Taj fazo, taj fazo. Điđo, postoji ipak jedan segment našeg društva u kome nema nikakvih problema, nema korupcije, zna se red i disciplina. Tako, koliko se vidio i napreduje se. Tako je, međuljudski odnosi su divni. Jesu, međuljudski odnosi su divni. U vojsci predsednik je obišao da vidi kako vojno napredujemo. Kako on kaže, bitno nam je za odbranu, nećemo mi nikog da napadamo, jer takvi smo mi ljudi. Kad smo mi napali? I išao je, postavio malo pitanje, družio se sa oficirima, sa vojnicima, pitao vojnike da li mogu stanu u tenk, da li mogu da pucaju iz tenka i tako te neke normalne stvari koje pitaš vojnike. Ali je bio dosta galantan, obećavao se para čovek. On vole. I obećao pare samo koga nije sreo taj dan. Što se kaže, obećava ko da nisu njegove. Tako je. Evo, pogledajmo. Imate li dovoljno i dobrih padobrana? Za sad, da. Najviše nam fale krivo. Padobrane tipa krivo. Nije problem, kupite to. Šta je problem? Kupujemo. Pa nije kupujemo, kupite im da ne slušam više da traže krilo, pa da dobijaju nešto drugo, uradite to da dobiju to da... Sitne pare, mislim... Razumem da nemamo veliko. Pa šta ako je 25.000 evra? Šta ako je 25.000 evra? Kupite 40, to je 1.000.000 evra. Sitnica. Kao da je rekao, otrči mi do radnje, kupi mi ovo. Pazi, ovo je omiljena srpska disciplina. Manipulacija nepostojećim novcem. To ti je ono kad ispred zadruge piju po onu bombaču i ti kažeš da ja kupim novo auto ili neki polovnjak, ali imam samo 2.000, kažem ne, dodaš još dve, da, sve dve što nemaš, i kupiš novo. Evo ti oglas, on kaže pa 3.500, ustiće ona, ali ja ne znam šta padobranci hoće krila, kao da će da lete, a ne da skaču. Ma ja ne znam isto šta će im... Drugo, koliko mi imamo padobranaca? Zna neko od prilike koliko bi mi mogli da imamo padobranaca? Ja znam, ali ne smijem da kažem, zato što su to podatak koji se ne... To je vojna tajna. Naravno da je vojna tajna, zato i pitam vas, jer sigurno ne znate tačno. Pitam da spekulišemo, je li imamo 100 padobranaca? Mora da imamo 100 padobranaca. Možda. A je se računa moj čar je spala paraglidingom na plaži? Ne. Ako je naoružan, računa se, znaš. Dobro, ono dosta. Ako se ne varam, tvoj čar ima ozbiljne godine neke. Koliko? Ima 85. E, u slučaju rata njega samo bacaju iz aviona bez padobranaca. Dobro, i on je. A koga pogodi, pogodi, znaš. Ubitačan je. Za tenis ne, ubitačan. On je treći pozivac, znaš. Dobro, tretiraš oca paragliderom, što ne kupiš čoveku krilo 25.000 Nije mi jasno, 40 padobranaca. A ne moraju svi da skaču, jel? Pa ne, nego ovi 40 ja dobiju kao, a ovi skačete s ovim starim. A ne, sa kapiram, ovi sa ovim krilom, či se zove krilo, znači da je... Čekaj, postoje... A ovi stari kao, govrate, idi ovaj s krilom. Postoje padobranci koji ne skaču, pa da. Ima, kako ne, to su oni koji pomažu ovima što skaču. Gurno ih iz aviona, to ne smije. Pa šta ti, pa ti nemaš pojma. Što bi se zvao padobranac? Ako ne skaču. Pomaže ovima što skače, gurne. Znaš, kao u padobranci imaš ovog što skače, imaš ovog što slaže padobranca. Pa ne, imaš padobranca i branopadca. Znaš, ovaj što je branopadac, on brane. Ovdje će se razviti, razviće se, evo, apropo prethodne teme. Rekaj, molim, mogu da završiš rečenicu. Razviće se korupcija, jer će 40 njih da dobije krilo, ovi neće. Onda će oni da se glože. Onda će ovi da pita šta ja treba da uradim da dobijem krilo. Ovi će vam mu kaže šta treba da uradi. Onda će on to da uradi. Onda, da bi dobio krilo, nema novog krila, nego moraju da fiknu ovog jednog što ima krilo, da mu oduzmu krilo da bi dali ovom novom, da mu vrate na staro. Onda on psihički propada buraziru kad sa krila padne na stari padobran koji ne znam ni kako se zove padobran. Tako je. Ja mislim da će predsjednik da uradi najbolje što može da ne dođe do toga, da ne kupe krilo uopšte. Uopšte, tako je. A ko vojska radi, vojska zna. Ima ko zna. Ali predsjednik ima to rešenje, što vam fali krilo, što ne kupi? Ne, ne, on je lepo, vidi, ima tu još jedna stvar, je lepo rekao. Ma ja ga bre, više se slušam, bre, fali. Ovo je batica sedmi put. Ja bi krilo, kao, beži bre, dečko. Da, kao da ga moli za uslugu. Kao da ga moli za uslugu. Po dete na plaži za kukuruzu. Petroviću, ti si danas slobodan. To je krilo, ne, pojavlji mi se. On prelazi u jedinicu što ne skače. E, pitajte ovo za krilo, doviđenja. Rekom vam da. Ajde, a bilo je... Ti ćeš 72. prepadnu tamo, bato trčanje i metak u grudi. Ništa, padobran, pa da te vidimo. Pa će tražiš krilo. Pa će tražiš pancir.
Bane rekao da postoje neke stvari u vojci koje se ne otkrivaju. Mislim, to svi znamo da ima neke stvari koje se ne otkrivaju i zato su bitni da budu sastanci bez javnosti, da se dogovorete neke stvari. Evo, predsednik je objasnio kako to treba da izgleda. Imaćemo uskoro sastanak, ali zatvoren, nećemo javnost, pa ćemo se dogovorimo. Da vas zamolim da radite više, brže, a mi ćemo da vam povećamo plate i da pokušamo da vas motivišemo. I da uzmete još inženjera sa strane da možemo da povećamo sve. Sve će raditi. Pa sve lepo rekao, šta? Tako da ne mora ovaj dečko da dolazi na sastanak zatvoren, pošto je sad... Sad će bude na sastanak. Mada ja ne bi sad opet da budem neki ono Keynesan koji stalno kvari priču, ali ekonomski gledano... Ako vam neko poveća platu, a vi za to morate da radite više, onda vam faktički nije poveća platu, ali da ne smara. Da, stvarno si smara. To isto. Da, bre, što. Pa, evo reklam. Evo, da primer, pretpostavka. Šalim se. Idemo na reklame, malo da odmorimo. Ovo, teške su ove teme. Idemo na reklame, pa kad se vratimo, vidimo... Jedan sastanak do... Broj, ne, pa kako bu razira kod, evo ti, hoćeš da ti povećam platu, a da radiš dva dana više. Ako ne, pa ja bi, ako može da radim dva dana više za istu platu, možda čak i manju. Dogovoreno, reklame. I evo, dok su trajale reklame, mi smo otkrili jednu misteriju. Ovi padobranci koji ne skaču se zovu... Trčobranci. Trčobranci, oni trče. I brane. Da, tako, i brane. Je to sad u redu? Jel u redu? Sad znaš sve rodove vojske. Sad znaš sve rodove vojske. Mi gledamo broj nedelje. 100%. Verovatnoća da je raspad Nestorovićeve koalicije najgora stvar još od kad su iluminati stavili 5G čipove u vakcinu za COVID. 100%. Verovatnoća da je Vučić u pravu da nizak natalitet najteže pada vladiki Pahomiju. 89%. Verovatnoća da Šapić neće da priča sa N1 jer oni stalno nešto pitaju, a njemu se sve pomešalo. Učio je i geos i biologiju. Vidi se da je radio. Vidi se da je radio, da. Koliko beš ima članova ovo mi... Pa mi znamo za 6 članova. Ovi su slik imaju 6-7, ili tako? Da, znamo za 6-7. Vi sad ovog prosečnog glasača Nestorovića. Znači on je glasao za Nestorovića da Nestorović vodi zemlju i grad i tako da je. Ovaj ne može da sredi 7 mentola, vrate. Da ih drži pod kontrolom. Ne. Ovo jedan otišao u Moskvu, pa se transformisao. Izdo ih je Jerković, oni su čvrsti dalje. Još se ne zna. Izdo ih je Jerković. Jerković kaže da su izdali ovi. Ne, pa ne može njih 5 da izda jedno. Ti čitaš Alo i pogledaj, Borat. Mora da sam čitalo. Ali on čitalo sad poskumno, on za života nije čitalo. Ali pogledaj kako je dobio. Vratio sam se. Od kad je umro, čita Alo i od tada ima ove ženske sise. Da. Evo vidim. Zato što čitao na ženske strane. Kad su me sklapali za nazad, čovjek bio pijan. Uzeli su tetka Božankine grudi jer je ona bila u istoj grobnici sa njim. E, Elem, treba da čitate Alo zato što je Alo najzabavnija novina. Zato što je u malim, sitnim detaljima. I u vestima... Urednik, izuzetno inteligentan čovjek. I u vestima, kao što je bila vest vezana za vojsku, imali smo priloge, imate galeriju, imate Alo, imate lepo naslov na početku svečanog dočeka intonirana je himna Bože himna. Bože himna, himna, Bože himna. Ali, ljudi... Ne znaš kako ide, stari. Bože himen ti što spasi. Pa dobro i Lepa Lukić, kad ne zna tekst, ona kaže običaja, himna. Ovo je stara pesma, to se zvalo Božidara himna. Vidi, ja sad ozbiljno imam nešto da zamerim, a to je ako su oni, a jesu u vrhu zaštite Srbije, srpstva i svega našeg, nemojte grešiti sa zastavama, sa grbovima i sa nazivima himne. Znači, ovo je prošlo 10 ljudi. Ja sam 100 puta to rekao, sve se vuče iz Princeps Legibus Solutus. I ne odnosi se samo na vladara, nego na sve njegove podanike. Kao što Draško može da metne golu guzicu u srpsku zastavu. Katastrofa, strašno. Ovi mogu da pogreše himnu i to je sve okej. Ali neko od nas nešto kaže, mi smo izdajnici. I znaš što je najgore? Znači, ja sam ovo screenshotovao bez ovog Alo. I posle nekih 10-12 sati rekao, čekaj, brate, moram, iako ima na video, piše Alo, da screenshota da se vidi da je sa ovoga, rekao, promenili su. Posle 12 sati sam došao u stajalu i dalje. Šta njih briga? Bože, himna. Zamisli. Možda mi ne znam. Oni su se iznenadili. Ti kad pustiš himnu, ti si, Bože, himna. Dobro, Bane, pomislio su možda iluminati. Nisu, iluminati su pozitivni, kao i masoni. Znači, ljudi, prekinite više tim stvarima. Zato nije isto. Pričaš, čoveče.
Iluminati su malo korak iznad njih, a Srbiju su ovu staru Srbiju što vole ovi koji ne vole masone su izgradili masoni. A retorijanci? Oni su cool. Oni su prava priča. Oni su kao udruženje. Tako, oni su pravi. Da. Prava priča, vegetarijanci. Vegetarijanci su zlo. To su najopasniji. Najopasniji su. Pa znate, onaj kao iluminati znak. Da. To što nije tako znak, nego ovako V od vegetarijanaca. I znači još nešto, ali to se nije za emisiju. Vegetarijanci i mamike na Facebooku. A, da. Grupa mamike. To je ovako, V vegetarijanci, ujedinite se. I onda su kao... I onda su ga obrnuli za... To su gluposti, brate, da. Draganče, ti kao psiholog... Da. Ja, ko je vegetarijanci? Si ispratio ovu jednu temu iz Sremske Mitrovice koja je vrlo zanimljiva. Jeste. Vrlo zanimljiva. Pa i tako, ja sam tragajući za nekim, tako, kažem, slikom današnjeg trenutka u Srbiji shvatio da imamo ozbiljan problem. I nisam pomislio da dolazi baš iz Mitrovice, mislim, ja... Sva sranja dolazi iz... Pa evo, to ti kažeš, ja sam stvarno verovao da tamo žive neki fini, normalni ljudi. Ali... Odakle ti ta ideja, pa vidi ovo. Evo, mislim, ovo je, tragom ove vesti, rekao bih. Policija u Sremskoj Mitrovici zaustavila je prilikom kontrole saobraćaja 29-godišnjeg muškarca koji je vozio automobil pod uticajem 5 različitih droga. Reč je o kokainu, kanabisu, amfetaminima, metadonu i opijatima. Biće priveden sudiji za prekršaje. Kod troje saputnika pronađena je manja količina droge, marihuana i tablete sa liste psihoaktivnih supstanci, pa će nakon veštačenja biti podneta krivična prijava zbog neovlašćenog posjedovanja opojnih droga. E sad, mislim, on je... Čovjek, prvo, da, prvo da rešimo medicinski, novinarski. Da, da, da. I opijata, nije opijata, nego opioida u kojoj bi spadale droge poput heroina, morfijuma i tako. Tako i raznih drugih tableta. Jeste, sad da ne ispademo suviše kompetentni oko teme, ali u suštini to nam govori da u Mitrovici ima neko... Jel to je neko takmičenje? Jel taj čovjek popunjavao neku... Pa anketu, pa ima ono i ostalo. Ali sve je navedeno. To je da, li, da li taj čovjek ima apoteku? Da li on da li nabavi u da li su mu dostupni lekovi da. U većoj količini? Pa dobro, jaka je ta apotekarska zajednica u Mitrovici? Jeste. Farmakomafija. Ali ovo nije veze sa apotekom, ovo je Joki obavezno, nije. Ovo je obavezno oprema po Automoto Savezu Srbije. Letnja oprema je samo marihuana. To je, imaš, nisi vidio slogana, ako hoćeš da voziš, mora da te vozi, Martori. Tako je. Pa samo u Mitrovici, pa u Beogradu. Vozi samo preko pune linije. I sad, ovdje malo postoji opasnost kao sa onim merenjem koje se kod nas u medijima prikazuju kao neko neformalno takmičenje, no koje je naduo najveću količinu alkohola u krvi, pa je, ne znam, preko 5 je sad neki trenutni rekord. Pa se svi, ono, da li je to sad Užički kraj ili onda koliko godina, da li su to godine treninga ili je neko prosto... Ali ovo je dobro izbalansirano, nešto te diže pa se onda malo spustio. Naravno, ja kažem, čovjek je sigurno farmaceut. Da. Sigurno, da, vidi skilom. Kako je ono što upravlja vozilom pod dejstvom 5 različitih droga? Ne razumeš, zato što ako pomešaš svih tih 5, onda vozilo samo upravlja sobom. Jeste, da. Kaper? On... Pametno vozilo, mi imamo... To je samo da... Auto pilot, kad su zaustavili da uopšte ide. To je samo da ispratiš tu liniju jednu koja ti se ovako u daljini sužava, razumeš mi? Ne možeš da... Samo... Mislim, pričam i Orta Ken. Da. Samo, brate, da. I to je, razumiješ. Dobro je što je, mislim, ravno je, kao kapiram. Jeste, da. Yes. Nema nekih krivina. To se kod nas zove narkolovoz. I sad, naravno, ostala je misterija identiteta tog čoveka, zato što videli smo i tamo... I ostalo je ključ od stana i papir od čokolade. Da, a da, videli smo, ima kamera... Pošto je tamo stavila ona policijska kamera, znači policajac je vjerojatno snimio tog čoveka. Pa dobro, ne treba nama njegov identitet, pa nismo u tom fazonu. Ne, mislim, to ja mislim treba zaštititi, ali prosto... Identitet se otkriva samo ako je opozicioni političar u pitanju. Bolje sam ne kaže. Ma neka čuti. Ali novinari moraju da nauče opijati i opšti naziv za sve ovo nabrojeno, a ta peta stvar su vjerojatno opioidi, što je... Znači, droga sama za sebe, Gostivarska 92... Ali opioid zvuči nekako bezazleno. Ja se izvinim komšiluku samo da rekao da je. Ali eto, pošto si ti toliko željan identiteta, ja ću ga otkriti, jer ja sam to utvrdio uz pomoć mojih saradnika iz čuvene emisije Ćirilica. Vidimo o kome se radi. Šta pije interventna ja častim?
Tako da ne bude, ja sam rekao da je farmaceut. Nema, bre, galantan i kad me zustavi policija. Da, normalno, široko, bre, šta te boli. Čekaj, Bože, stalno s perikom ili... Ne, zavisi čime se uradi. A to ono kad se oblačeš kao žena, sredom. Zavisi da li uzem svih pet ili samo dve. Sredom oblače kao žena. Ako uzmem svih pet, onda stavim periku. A ako uzmem samo opioide, onda ono suknje. Ja vidiš šta je ono, droga, kratak rukav. Pa normalno. Lepo ti je to važno. Lepo ti je to važno. Ko ti je taj Ivan? Supplier. Imam posljednje. Ne, imam posljednje. To mu je supplier. Ti je to najbolji drug iz obdaništa. To mu je dozer. Dobro, Bane, ti si sprtio. Jako lepo, smo zaokružili ovu temu. Pira je da pričam. Kesić mi odkazuju. Novinarske muke. To je be muka, da. Videli smo sada da li su opijati ili nisu opijati. Nije to ništa. Neke voditeljke ne mogu da vode svoju emisiju od drugih. Kako si povezao? Mogu ja nešto da kažem, dobre, Željko, u mojoj emisiji? Hoćete dozvoliti minut samo, Željko? Znači. Mogu Željko, samo znači, čekajte, moram ja. Ajde. Znači, tak. Željko... E, Marija se bori od Bodružića, još progovori celu emisiju. I kao, molim te da kažem, ovo je moja emisija. I on kao učuti i onda Ljikica. Molim se, samo ja imam nešto da kažem. Tako, ajde, ja sam isprtio ovaj događaj, ove nemile scene u studiju prve. Prvo, teo bih pohvalim Željka Bodružića, bio je izuzetno spreman za temu. Jeste. Stabilan, smiren, precizno što se kaže. Pohvalim Ljiljo Smajlović takođe, koja je bila u svom standardu, koji gledamo već 20 godina. Ja se njoj divim na njenim sposobnostima da ostane u svoje vinkli no matter what. Znači, informisanosti. Da, ne, to ništa nije sporno, to je old school, kako bi ti rekao. A, i Marija, koja je za mene bila veliko iznenađenje, koja kada nije predsednik u studiju postaje neka razgoropađena gospođa, kada je predsednik tu, onda je mala maca. A ovdje kad baš sam onako, moram da priznam, neprijatno iznenađen, jer sam taj njen senzibilitet zaista počeo da gotivim i mislio sam da je to prava Marija. Ali sad vidimo da ima i neka druga Marija koja, i nije mi jasno da li je to samo zbog Željka ili postoji neki trigger za drugu Mariju da se pojavi. Ako jednom vidiš Mariju. Ako jednom vidiš Mariju, ti je reci da je volim. Nego cela tema je upalila u njoj neki... Pa... Plamen. Plamen. I dobro, sada da bi ovo ludilo i gadost dobila svoj vrhunac, naravno imamo psihologa. Draganče. U studiju Draganče. Koji gleda čudne stvari na telefonu. Da, ti si pronašao nešto što samo ti, verujem, umeš da objasniš. Pa prema istraživanjima gledanosti, ženska populacija prati turske serije od 25 ili 26 na više, zavisno da li su na Pinku ili Happy-u i ko trenutno, mislim, od tih serija. Moju pažnju privukla je na televiziji Happy serija naslova Ženskaroš. Opa. Tako je. I očekivali bi jedan standardni zaplet, sukob tradicije i moderne kulture, Feređe i Minića. Určin Ženskaroš zvuči. Tako, mislim, logično. Onda tu ide jedno pokajanje i negdje tamo, posle stotinjak epizoda, on shvati gde se zezno i vrati. Ide pomirenje, da. I onda sam jako iznenađen zato što turske serije uvek nekako ubacuju uvek nešto neku modernu, novu temu. I sad, ja sam jako bio iznenađen kada sam odgledao bez onog znaka, pretpostavljam, turske serije nemaju nikakvo uzrasno ograničenje za gledanje. I to gledaju uglavnom, mislim, prepoznaće sigurno naši gledaoci stariji ili gledaoci. Serija Ženskaroš je stvarno jako popularna. Jedna scena me jako zbunila, nisam mogao sebi da objasnim kako je došlo baš do ovog zapleta u jednom uspavaćoj sobi između brata glavnog glumca i njegove neveste. Snaje. Neveste ili snaje? Snaje. Snaje? Snaje. Snajke? Da. Evo. Je li ovo Ženskaroš? To je... Joj, Safte, jes poludio. Izvini, mogu li da pitam? Ja, kad se emituju ovi programe? Jedan, dva popotni. Pusti sad to, daj čovjek. Hoćeš koliko proveriš koliko sam ja umoran. Daj čovjek, evo vidi ovako, ko pomiriše Banetovu gilju ima soma evra. Evo, da li je neko toliko očajan? Ja sam shvatio da je ovdje jedna tako složena radnja. Prvo, nije gljivično oboljenje, strast je u pitanju, fetiš i osveta. A što bi bilo gljivično oboljenje? Pa zato što je morao obe cipele da pomiriše, da bi uporedio. Aha, da. On je, ja nisam razumeo što, on hoće nju da izmasira, pretpostavljam hoće da izmasira stopala ako on rekao da je umo. To je bio samo početak, posle Bosna. Ali zašto miriše ovo, jer nije povezano sa masažom, to je samo njegov hobi da pomiriše gilju. U nastavku je i masaža, on je masira, ona plače i bude još... gore. Ovo je turska pepeljuga, on tako nju traži sad. I sad, ja meni sad potpuno drugim očima gledam, naravno, znaš, sad ljudi idu u Tursku, kupuju tu, kažu da je jako kvalitetna koža. Jeste, zato što koža zadržava miris kože bez obzira na nogu koje je onaj. Tako je, jeste.
Tako da je ovaj čovjek mi nekako potpuno sad gledam, jedva čekam na ovu epizodu, ja se navuku. Da. I Safet se navuku. Kako da se ne navučeš? Jel bi ti mirisao gilje ovako? Ti bi delaš kao neko ko bi pomirisao gilje. A to samo tebi delam, zato što to je ta refleksija koju ti često imaš prema. Iskreno ti kažem, ja kad bi si izvojio... Ti stvari koje ti želiš da radiš prebacuješ na mene. Ne, ja nisam u ovom fazonu. Kako nisam? Ne, ja imam svoje bolesti, ali nisam u ovom fazonu. Ja kad bi izašao iz sebe kao neka objektivna ličnost koja bi ušla u studio, pogledao nas petoricu i da mi neko kaže jedan od ove petorice voli da snifa ženske gilje, ja bi odmah pokazao na tebe. Pa to je samo što ti misliš da... Ja ne bi imao dilemu uopšte. Da, zato što ti povezuješ ženske cipele i kravatu, ali to je već mnogo komplikovanije pitanje. Loko, samo ti kažem nešto, pričamo o ovome, a ti maziš ovu dršku sve vreme. Ti si pun sumnjivih znakova. Ne, to je i Điđa nešto, imamo neku svoju komunikaciju. I Điđa nisto, Điđa stoji. Điđa sedi stondiran, Điđa skuto pet droga, vole ga, Batica sedi ovako, Điđa misli da snimamo Galaksiju, seriju. Ja razmišljam, sad treba da idem kući da vozim, samo sam tri uzao, da neće me zaustave. Znači, kad vidiš Valjanu Ozu, pitaš, čujem da si mnogo hodala, i samo čičak i pertla, ništa ovo što se skida. Samo ovo što je komplikovanije, da. Od čega si očelavio ako nije od njuškanja ženskih? Zato što su mi ugrađivali 5G antene, ja sam inače... Ti si vodajuća 5G antena. Ne, da, ja sam najveći špion. Evo, sad ću javno da kažem. Kaži, evo, izvoli, ne ti kamera. Reci. Kaži, Sloboda Nešović, najveći spijun. Jel odavde, znaš koliko se može da se emituje talasa iz čelove glava? Reži, da izgledaš kao super iđa u tom skolu. Šta? Kao super iđa izgledaš u tom skolu. Kaži, reži da pređe na radio. Idemo na lažne vesti. Donald Trump mora da plati 83 miliona dolara zbog tužbe za zlostavljanje, samim tim potvrđujući svoju nominaciju za predsjednika Amerike. Iako skoro svaki naučno-fantastični horror film počinje sa kompjuterski čip ugrađen čoveku u mozak, Elon Musk ugradio kompjuterski čip čoveku u mozak. Premijer Pakistana u zatvoru zbog odavanja državnih tajni. Šef brazilske obaveštajne službe smijenjen zbog ilegalnog prisluškivanja. Aleksandar Vulin, doskorašnji direktor Bezbednostne informativne agencije Srbije, primio orden od Federalne bezbednostne službe Rusije. Opširnije u vestima u 11. Reci, stvarno ove vesti, Trump je platio 83 miliona za seksualno uznemiravanje, tako kompenzacija. Što znači da je sigurno seksualno uznemiravao. Ili nije mogao da se maltretira na sudu, nešto od toga. I dalje ima šanse da bude predsjednik. A mogla da bude epizoda neke serije, recimo, napravljena po tom. Za 83 miliona smo mogli da snimimo pola emisije Veče s Ivanom Ivanovićem. Da, pa jasno. I dve epizode Zorana Kesića. Nije, on je 90. Ali ni jedno, 4 po muškarcu. Ne, ni jedno, da, to nema potrebe. 120 miliona po epizodi, to u ovom trenutku niko ne može da plati. Mada imamo ponudu da uradimo epizodu za Vučićev rođendan kod njegove dnevne sobe. Da radimo više za isto. Da radimo više i jače i onda će da nam podignu platu. Ali ima bar grejanje kod njegove. Nema. Nema, ali će dobiješ padobran krilo, tako ideš kući kroz prozor, krilo. Da. Razumiješ? Šta je to 25? A Loka će da bude u fazonu, šesti sprat, uzem 25.000 i skočim. Pa kako Bog da. Možda bude džubunje. Evo, Loko, pa dobran krilo. Vidite, mogu ja to u kešu da dobijem. Mogu ja to u kešu da dobijem. Kupit ću, ja bi sam da kupim krilo. Kupit ću ja sebi, pa dobran imam popust kod njih jer sam već kupovao. I onda skoči s kisom. Mary Poppins. Mary Poppins. Draganče, ti kao psiholog si ispratio jednu pojavu gde u zemljama gde se normalno živi narod totalno ode u auto, ludi i ne zna šta radi s sobom. To je potpuno sad dokazuje da možda mi imamo taj visok nivo korupcije i zbog toga možemo da se zabrinemo. Mi smo ovako lepi i normalni zato što ovde nije normalan život. Ova sad prilog ide u... Slika ide u prilog ovoj tvoj tezi da treba da se neguje korupcija, jer šta kad nema korupcije, Finska je druga, ja mislim, po redu. I sa najvišim životnim standardom, Finska, Norveška, tako u Evropi. I sad svako bi rekao poželeo da tamo živi, međutim, tamo ljudi ne znači da su srećni. I onda, mislim, šta oni rade tako u toj zemlji da nema korupcije, da je sve tako idealno i savršeno? Nema problema, nema izazova. Da, i onda, kako kažem, svakakve gluposti ti padaju na pamet. Ovo je prvenstvo u heavy metal štrikanju održano u Finskoj. Evo gde nas vodi nedostatak korupcije. Kako publika oduševljena. Evo, Loko, nešto za tebe. Internacionalni gosti iz Japana.
Njima štrikaju džempere, znaš, njih obuku. Ko nije džemper, ovo mu je štrikao. Ovo je nakurnjak. Nakurnjak, tako je. Osvojila. Dobi pehar, man. Tako je. Ili osvojio, mislim. I krunu. Još jedna pobjeda je titula. Bravo, narod, oduševim klice. Kac. Pozdrav svim heavy metalcima, mislim, Bane. Ovo nije heavy metal, ovo je neki black metal. Ma, ej, alo. Bane, evo, najveći heavy metalac, mislim, samo da ga... Ne, do Bog, da postanemo normalna zemlja i da moramo gledamo ovako sranje. Majke. Organizujemo nadi huj ovo. Da. Ma kakvi, brate, ništa ne huj. Ovo je... ne, ne, ovo je nepodnošljivo. Ja, samo korupcija, smrt, nesreća. Jel bolje ovo ili korupcija? Držimo se onoga u čemu smo najbolji. Prema tome, Lokice, tvoja tema... Pa ja malo krenem neke ozbiljnije teme, sport. Pa, konačno malo, da. Hvala Bogu, Crvena zvezda pobeđuje poslednje vreme. Poslednje dve utakmice. Da, pa dobro, čekaj. To je poslednje vreme. Vidi, i došlo je i sad ali vidi, imamo... Zvezda će da igra, emisija ide u subotu, a Zvezda igra u petak, ja mislim, protiv Barcelone u Beogradu. I ako izgubi tu... I ako izgubi, onda to je priča truo. Ja, ne, naravno. Ja pričam o prethodnom periodu, znači dve Kažu, pobede. Uglavnom dobio pobede. Dve vezane pobede. Dve vezane da, pobede i sad znamo zašto je to, pošto imaju nove taktičke pripreme koje izgledaju ovako pred utakmicu. Ovo je košaška, igrač Crvene zvezde koji se zove Jago. U Igor Vojčić. Leđima. I vi šta on radi? A? Opa. Hidrant. Sad ga ti vrati, znaš. Aj, motaj kablove, gotovo. Evo ga. Motaj crevo, gotovo. Čim se odradi ovaj mali ritual pobede za garantovan? Ne, hoćeš ti kažem šta on radi. Ja sam svoždavca, znam šta radi. Krade ventil da ima za šibanje. Bokser imaš. Pa, da, ni jedan hidrant nije imao ventilom. Pa nigde na voždavcu ne možeš daći hidrant sa ventilom, burazir. I možda imamo snimak, možda je Jago bio u pošti pa pokvario i vrata. Znaš. Moguće da im isprsko vrata i da je to sad ta, tamo. I da redom ih pari. Dobro. Ja mislim da je to ipak... deo taktike. Da neka dobro, vračka, pravo, brazilska vračka. Slažemo se da se ne slažemo. A šta ga je mučilo to? Zašto je morao da otvori? Interesantno je. Lepo je. Znači, može se otvori, nema katanac. Sve što nema katanac, treba se otvori. Znaš kako, ja verujem da svi ti ljudi koji dolaze iz egzotičnih zemalja, znaš, crevo tu voda tu. Da. Čemu li to služi? Dobro, nije uključio hit. Ne, on je hteo crevo, viš da je prema Davidovcu malo kao... Znaš, šta je neki da, faza? Sala, sala, da, gde su pojene. I pozdrav za kolegu Vojčina koji je tu, mislim, srebrnu lisicu koji ovaj, je nije odreagovao. Kolega Vojčina koji gleda i razmišlja. Sada da mu kažem. Dokle ovo sranja. Da vidimo šta bi rekao Kennedy da je u Srbiji. That's not what your country can do for you. As we voice from the people what they can do for Šapić. Dobro, idemo na lepe vesti, Dragančić, to je lepe vesti. Pa evo, počeo u Beogradu festival dokumentarnog filma. Stvarno, onako, odlična selekcija, trajaće do nedelje, ali će moći neki filmi da se gledaju online, postoji platforma, tako da mislim, ovo je prilika da vidite ovaj, kako izgleda svet očima autora dokumentarnog filma. Mislim, to je onako malo ovako, prozor u svet da vidimo u kom stanju je planeta koja baš i nije u nekom stanju, ali ovaj, stvarno je fantastičan izbor. Evo, pogledajte festival dokumentarnog filma u Beogradu. Mislim da je šesti po redu ove godine. Bane, tvoja lepa vest. A moja lepa vest je da se komšija Steva Stolar javio i da je ugrabio vreme i termin da nam napravi jedan ugaoni orman. A to je mnogo lepa vest jer da znate kakav je Steva Stolar, znali bi da ne možete dođen 6 meseci na red kod njega. Kao da je kiropraktičan. Tako da... Bravo, Stevo! Lokic, tvoja lepa vest. Moja lepa vest da ću za minut da izađem odavde, ja sam se jako smrzao. Jel može moja to lepo? Kad smo izreklamirali majstora Stevu i Miloprom, evo ja bi da kažem, ne da naš prijatelj ima masku, znaš ga. Ali mu je ladno, pa ću ja da. Ladno mu je, pa ću ja da preuzmem. Ako volite ploče koje preskaču i gramofone koji ne rade. Ne rade, da, osim ovih preporučio. Da slušate metal dok štrikate. Vidite, samo molim Boga da ta perut nije prerazna. Čuti, ispričaj, idemo kući, ajde bre, više. Ne razumeš, Lokice. Zato što mi kvari onda antenu. Ma nema gde da ti pređe, nemaš kosu. Ne, ne,
Zar to nije za kožu? Pa to sam, pa jeste, ali Burazir, kad pade na tebe, njegova perut samo sklizne. Meni su rekli da nikako ne sam dobijem perut, jer onda ova komunikacija, onda šušti. Samo ti glancaj i sam. Da, glancaj. A šušti ti već. Ne, šušti, nemoj da pričaš gluposti. Emituješ dobro, primaš onako. Čut, debel. Da, jer ovaj glanc je jedino što ima. Jel imaš lepu vest ili? Imam. Sad između ove dve epizode, mom sinu Alekseju, šesti rođendan. O, srećan rođendan! Srećan rođendan, Aleksej. Brzo to nešto prošlo i veliki je car i stalo priča gluposti. Srećan. Kog datuma je njemu rođen? Drugog februara. Ne, drugog, šestog. Šestog. Kako Nada vacira? Piši mu šestog, a u stvari drugog. Jedno sam da kažem šestog drugog, pa sam rekao prvo drugog. Znači, bio mu juče rođendan. Sada jedna demonstracija surovo kvalitetnog roditeljstva između ove dve epizode, tačno 8. februara, moje starije čerke Stasije je rođendan. Koja puni 20 godina. Bravo, Stale. A ne, sedmog! Mi smo imali, koliko smo imali? Dvoje, troje dece kad smo počeli. Konstantin je bio tu, Naca je bila tu. Znaš, da. Sećaš da li je Naca bila? Sećam se. Bila je Naca. Koliko Naca ima godine? Nema 14. Počeli muškarci? Ima Naca koliko ima godine. Dobre, ne. Nemojte bi to posle 9 ima godine. Puni 10. Nije bila tu, šta li je bila? Pa šta si rekao da je bila, mamo? Bila je uredno. Ne, kad smo počeli nije, ali vrlo brzo. Ti znaš uopšte svoje dece. Ne, vidi. Kad smo počeli, ja sam nju krenuo da pravim, razumeš? I onda se rodila u nekoj ljudi. Pim, droga! Ne, nije bila. A ne, ba, bila je dok smo bili na prvoj. To je na to. Pa Konstantin je malo. Nije bila rođena kad je krenula emisija, to je tema. Nije bila rođena, nije bila rođena. Ne, bili su samo Konstantin kad smo počeli i Staša. Vozio sam 17 minuta rampa. 17 minuta rampa, Skrivica Beograd, ali to je po zakonu bilo. Naravno, tada je zakon bio drugačiji. Ja baš kidam te datume, davno bili smo na prvoj dajem intervju, ne znam, za eksploziju, ekskluziju, ne znam šta, i oni me pitaju kao foro, posle pitaju, da li znaš kad je rođen Ivan Ivanović, a ja ovako. Naravno da znam isti dan kad je moja rođena sestra 25. oktobra. I ovako, a ne, 22. oktobra. Uspio sam da zjasnem i sestri rođena. Dobro, ja imam jednu lepu vest, mislim lepa vest. Ne znam da ste ispratili taj događaj, ja sam video to na Twitteru, onda su pisali novine o tome. Znači, desilo se da je policajac zaustavio vozača, uzeo dokumenta, ovaj mu sve dao, ali evo desno je pažno, da li znate zašto smo vas zaustavili? On kaže, znam, i policajac mu kaže da se ne kažnjavamo, evo na moje oči da ja vidim da uplatite pomoć za lečenje nekog bolesnog deteta. I ovaj čovjek je uplatio tu, poslao je 5 poruka i policajac ga je pustio. E sad, pošto u suštini to možda bude problem za policajca, ja sam hteo da predložim građanima da kad vas policajac zaustavi, vi pitajte policajca, vi predložite da li možete da pošaljete nekoliko poruka SMS za lečenje dece, a da vas on pusti, pa ako on pristane, vi to i uradite, pošaljite 3 poruke, 5 poruka, to je mnogo manje nego bilo koji saobraćajni prekršaj koji ste napravili. I tako možemo realno da malo još poboljšamo... Korupciju. Pa nije to korupcija, znaš. Ne, ali ja bi to samo ograničio, stavite na ove prekršaje koji su... Mi pričamo sad o prekršajima, pojas... Ovaj sa ovih 5 droga, ovih on mi slao još poruke narednih 100 godina. Tibu Razirus, 5 droga, doviđenja, prijetno. Znači, ali ovi svi ti neki prekršaj, prljava tablica, prelazak preko pešačkog s mobilnim telefonom. Da, ništa crveno, puno linije. Nevezivanje pojasa, znači sve što je ovo 5-7 milijada dinara, vi pitajte, kaže Bu Razirus, evo, mogu pošaljem par poruka za lečenje dece, imate ove fondacije brojeve, pošaljete to, pa probajte, eto tako. Ja čestitam ovom policajcu, ne znam kako će ovi njegovi... Ali, lep gest, ljudski gest, ljudski gest. Ništa, idemo na reklame, zabavljamo se, Ane Štajduhar, bez Ane Štajduhar, koji će nam svirati... Anu Štajduhar. Kaže Demonja... Nešto. Nešto njeno. Nešto njeno, da. Ne, njeno, ne, ovo je bez nje. Ovo će bude neki jazz standard, nešto, neki instrumental. Kako? Eto, Markusa Millera će svirati, a mi se vidimo posle reklame.
Dobro, to je bilo sve što smo spremili za večeras. Dobili smo informaciju da nema više od troje povređenih Kesićevih gledalaca tokom. I ovi troje su preživjeli. I ovi troje su preživjeli, jako nije delovalo tako. Da. Stvari je naravno izvadio Dragan, koji je krenuo malo na psihologiju, Loka da. Svojom pojavom. Da, veliki broj depresija zabeležen koji njih yes, gledalo. Ali izdržite, izdržite, 24 minuta se vraća. I da li se, ne znam. Da li se. 24. februara se vraća i mi ćemo biti u svom ovom terminu što kasnijem, dakle, samo za one koji imaju jak želudac, koji vole nekorektne stvari, koji žele da vide džukile na televiziji. Razumete? I oni koji spavaju, da znaju što su popustili. I oni koji spavaju, da ako hoće da im nešto uspavaju, tandrče, to je to. Tako da, eto, izdržite još to je, šta je, jedna, dve subote, tri. A, dobro. Ne više od četiri, ako budemo bolji, njega će... Bolje mi nego Ćirilica, je li tako? Pa ja ne znam, mislim da ću kažem, teško je, teško je. Gledao sam Ćirilicu, to je kvalitetan, kvalitetan je. Ja mislim da će sve da se vrati to, onda ćemo petkom da promenimo termin kad budemo... Znači, mi imamo ovde Husa, znate, Husa je bio gost. I termini su svi zgužvani u jednu lopticu. I Husa je ispred zgrade upravne i... I vrti, da. I op, petak u deset. Petak u pola devet. Hop, subota 11. Razum. Tako da... Ima i love, ali nju uzima Sloba Georgijeva. Ima i love. Ima i ovde, nini ovde. Love uzima Sloba Georgijeva, stoji sa dočanicama od po 500 evra i kao pogađa. A stane nogom. A stane nogom. Da. Ovo sad razmisle, ovo uzi. A Sloba Georgijeva stane nogom samo na svoj termin. Njegov termin se nikad ne menja. I Šimiku ima. Šimiku sve ima i žuti i zlatni auto. Pusti. I tako i biraju goste za N1, zato Sloba pobeđuju i stalno ide i goste. Tako je. Tako da, eto, sada znate sve tajne o nama. A on razmišlja, pogrešno, Sloba uzima lovu. Nije, nego nije 500 evra, 500 leva. Kako nije, samo je vrići. A sad ulaze u euro. Stremo, ulaze u euro. Glupe fore, to je Nebojša Krstić ga zove da je... Da, je Bugarin. Da je Bugarin ga prozivao, čovjek nije Bugarin, čovjek samo ima Makedonac. Takav auto i tako izgleda. Da. Čovjek Makedonac. Čisto Srbin. Je. Tako je. Iz Makedonije. A bugarski spoljašnjost. Srbin, bugarski. Tako je. On ima... On ima bugarski eksterijer, a srpski interijer. A ne, ne, sad ozbiljno, čovjek je Grk i ima tako prezime. Tako, tako. Je brefinac. On je makedonski Grk. Crnogorskog porekla. Ne, bugarski Grk. Grčki Bugarin iz Kruševca. Čekaj, trakijski Srbin. Sve je bolje nego da je Poljak. Ovo je Poljak. Ja sam ne, nije. Ja sam Mađar. Željko Veljković je Poljak. Ne, Željko je Moldavac. Pozdrav svim dragim kolegama s ove televizije. I sada ulazi direktorka i kaže, stvari su vam spakovane. A Šimica, nema Šimica. Odjavite emisiju i izađite napolje. Hvala svima. Život je zvancija, šta da vam kažem. Eto, mi to tako vidimo i drugačije. Ima se besimo ako gledamo drugačije. Laku noć, ne dajte se, čuvajte se, volite se. Prijetan vikend. Živeo Sloba Georgijev. Živeo Sloba Georgijev. Thank you.